Znate zašto? Mi smo imali jednak broj Šiptara i Srba u službama. Danas vi imate Srbe koje samo držite tamo u enklavama ili... Ali imamo dovi poznatih vođa terorističkih organizacija, neki koji su radili za našu službu. Naravno da ima, to su poznate ličnosti i sada su na vlasti i oni su... Uopšteno ta populacija je bila uplašena od takozvane UDBA. I onda, gde god im se mi obratimo, to je bilo pevanje do daske, nema diskusije i sarađivali su, recimo, jedan od tih koji je sarađivao sa nama, to je sada u Makedoniji glavni bos, uz Zajeva. On drma zapravo i oni vode onaj deo zapadne Makedonije. Govori se o Ali Ahmeti onome. On je sa celom svojom tom bulumentom i to znaju. Znaju i javno se objavljuje, međutim, vi ne možete zašto.